pogled na naš sat, koji vi ne vidite, ali ja ga vidim i pred očima mi je. I um, dobro je. Obećavam da ćemo završiti uh, na vreme i da nećemo zakasniti na subotni ručak gde god da taj ručak danas bude. Božja reč za danas se nalazi u poslednjem poglavlju poslanice koju je apostol Pavle pisao hrišćanima u Rimu, dakle rimljanima poslanica, 16. poglavlje i imamo dva, prva dva stiha koje ću ja čitati. Jedno malo iznenađenje, danas ću, mu, ću u mojoj propovidi govoriti o jednoj osobi, jedno ime. A, verovatno da ste mnogo puta čitali ovo ime, ali možda ga nikada niste zapamtili i možda a, mislite ko je ta osoba, ali u svakom slučaju a, ova a, moja današnja propoved za vas se rađala u okviru našeg doma a, možda mesec, mesec i po dana Na inicijativu moje supruge mi smo pričali o ovoj osobi, razgovarali. Onda sam ja trebao da napravim jedan domaći zadatak da istražujem u vezi sa ovom osobom i danas imam poruku za vas u vezi sa ovom osobom. Ali tu je poruka za nas u odnosu na ovu osobu, pa da se pomolimo da Duh Sveti nama danas kaže ono što je u Bibliji zapisano za nas. Dobri gospode i oče nebeski, hvala ti za tvoju reč. Otvorena je pred nama i mi te molimo daj da svaka ova reč duhom inspirisana i napisana duhom svetim bude prenešena u naš um da bismo čuli danas ono što ti nama želiš da kažeš iz ove reči koju si dao da bude napisana. Ovo te molimo, Oče naš, u Isusovo ime, amin. Da vam kažem nešto za ovo, amin. Ja sam se toliko navikao da kažem amin u mojoj crkvi i da taj odgovor amin bude toliko tih da je to jedna prava duhovna pobožnost i da skoro se to amin i ne čuje. Ali desilo mi se da sam bio malo u onom našem tamo starom kraju i kad sam kazao amin, ja sam se šokirao i uplašio. U jedan put je to bilo gromoglasno amin od svakoga koji je bio u crkvi. I izgleda da su se neke stvari umeđu vremenu promenile. Dobro. Dakle, Rimljanima poslanica 16. poglavlje, prvi i drugi stih preporučujem vam pak Fivu, sestru našu, koja je sluškinja kod crkve u Kenhreji. Da je primite u gospodu kao što prilikuje svetima i da joj budete u pomoći u svakoj stvari koju od vas zatreba, jer je ona mnogima pomogla i samome meni. Evo dakle, to je Božja reč za danas. 16. poglavlja Rimljanima poslanice je u mnogo čemu drugčije od svih drugih poslednjih poglavlja u poslanicama. Drugčije je po tome što ovde ima veoma mnogo imena. Neko je izbrojao da najmanje 24 imena ovde su poređana. I to su imena koja apostol Pavle u završnom poglavlju spominje. I da vam kažem nešto, za nas većina od ovih imena mi ih ne znamo i za nas skoro da ništa i ne znače, ali ja zamišljam kad je Pavle ova imena ređao. Svaki put kad je jedno ime stavio na papir na licu apostola Pavla se mogo primetiti um, jedan izraz, jedna reakcija. I za ov, svake ove osobe je stajao život. Stajala je jedna ličnost koja je bila prisutna i poznata. I tako da je težina ovih imena veoma velika. 24 imena i da vam kažem nešto, za mene jedno malo iznenađenje, a to je da od 24 imena koje su ovde spomenuta, šest osoba su žene. Tako da oni koji na neki način za Pavla smatraju da je bio ženomrzac, evo razloga da se takvi pokaju. Očigledno je da apostol Pavle nije pravio razliku i očigledno je da je neke žene na poseban način spomenuo i u ovom 16. poglavlju. I vrlo skoro velika polovina 16. poglavlja je pozdrav. Pozdravite ovu osobu, pozdravite ovu. I onda se nižu imena, od tih imena šest su žene. Sledeća stvar koja je mene iznenadila kad sam istraživao, to je da verovatno polovina od ovih imena su bili hrišćani u Rimu koji su na neki način bili vezani sa Cezarevim dvorom. Znači, ovo nije bila jedna obična uh, grupa krišćana u Rimu. Neki od njih su zaista imali svoje mesto u rimskoj kulturi, u rimskom društvu i, kao što ovo vidimo, uh, tu se prvo spominje uh, FIVA. Jer, jer vidite to? FIVA. Ok. Uh, Malo objašnjenje. Ja sam u Varaždinskoj Bibliji pronašao da u Varaždinskoj Bibliji stoji Feba. U grčkom jeziku je verzija Fibi. Pa prema tome Fibi, Feba ili Fiva ima malo razlike u slovima, ali ako idemo u originalni grčki tekst za značenje ovog imena, onda dobijamo nešto što je iznad ovih verzija imena. Ja ću spominjati stalno Fivu, zato što je meni to najbliže, jer koristim Bibliju u kojoj je to Fiva. Značenje reči Fiva je u stvari osoba koja zrači. I tako kad smo moje žene i ja razgovarali, moja žena odmah kaže, pa kako bi se danas ta Fiva zvala? I onda je moja žena kazala, ja bi je nazvala sunčica, jer sunce je to što zrači, ili tako? A ja sam imao malo drugčiju verziju, pa kazao sam Svetlana, ali kad moja žena i ja oko manje važnih stvari imamo razlike, na kraju bude, znate kako, moja reč je poslednja, u pravu si draga. Tako da a, prepuštam vama da odaberete, ali da ostanemo kod ovog da je to FIVA, znači zrači. A jedino mesto u Bibliji gde ćete ovo ima naći je ovde u Rimljanima 16 i nigde više. Nemojte tražiti na drugim mesima. Spomenuta je ovde. Sve ostale osobe se ovde pozdravljaju, ali FIVA se preporučuje. Šta u stvari to znači? Kad pogledamo malo istorijsku pozadinu, zaključit ćemo da je FIVA u stvari odigrala neverovatnu ulogu u vezi sa rimljanima poslanicom. Zašto Pavle FIVU preporučuje? Zato što će FIVA biti poslata u Rim i da u Rim donese šta? Da donese rimljanima poslanicu. Prema tome FIVA je odnela rimljanima poslanicu hrišćanima u Rimu. Ali nemojte brzo da pređete preko toga, to nije tako jednostavna stvar. Ona je bila iz Kenhreje, tamo je postojala jedna mala grupa hrišćana. Kenhreja je kad od Korinta krenete još nekih 12-13 kilometara od Korinta na jugoistok, doći ćete u jednu drugu luku na moru koje se zove Kenhreja. I ako je Viva, a verovatno je tako bilo, putovala iz Kenhreje u Rim da odnese rimljanima poslanicu, znate šta to znači? Kažu, ako je isključivo putovala putem, suvim putem, da je jako dobro hodala, bar mesec dana je morala da hoda do Rima. I prolazila je sigurno kroz mnoge nesigurnosti na tom putu. Hrišćani nisu bili u Rimskom carstvu jako dobrodošli i jako cenjeni. Ako je sela u neki brod, pa je onda morskim putem išla do Rima, onda je to moglo da bude kraće, ali u svakom slučaju jedan vrlo dugi put. Oni koji su u ovo vreme dostavljali pisma su bili delikatni ljudi. Znate šta, to nije kao danas kad vama neko dostavlja pismo. Vi ćete danas otvoriti kad se vratite kući, ako ste malo savremeniji adventisti, otvorit ćete vašu poštu i pogledati. Ako ste konzervativni adventisti, sačekat ćete kad prođe subota i onda ćete vaditi pisma iz poštanskog sandučeta i otvarati i gledati. Ali kad dobijete pismo kad god i kako god, jer razmišljate onome koji vam je donao to pismo. Nemate pojma. Kako izgleda taj vaš poštar? Baš te briga kako izgleda poštar. Nemate vi vezu sa njim, vi sedite u vašoj kući i on dođe, vozi onaj svoj kamiončić, zaustavi se ispred vašeg sandučeta, otvori ga, gurne unutra, ono sve i kaže Ćao, djaci, do vidjenja. U ono vreme to je bila sasvim druga situacija. Vrlo važna, poverljiva, opasna dokumenta su se dostavljala preko osobe. I FIVA je bila očigledno, dakle, najveći broj komentatora Novog Zaveta i ovog slučaja i ove žene, uključujući Martina Lutera, koji ne sumnja ni jedan odsto da je FIVA u stvari odnela rimljanima poslanicu u Rim. Ali šta je sve tu bilo uključeno? Znalo se da osoba koja nosi poštu, dostavlja, mora da bude preporučena. Znači, Fiva je imala preporuku apostola Pavla. I apostol Pavle kaže, ja vam preporučujem Fivu. Ja imam puno poverenje u nju da će ona ovu moju poslanicu, ovo moje pismo vama doneti. Pronašao sam još jednu zanimljivu stvar. U ono vreme moglo je da se dogodi da se pošta, vrlo važna, poverljiva pošta na putu izgubi. Može da bude oteta od onoga koji ju je nosio. I šta onda? Dolazi iznenađenje, a to je, onaj koji je poštu nosio, morao je da na pamet zna šta piše u toj pošti, u tom pismu, Dakle, šta to znači? Kad je FIVA došla u Rim i verovatno donela poslanicu Rimljanima, ona je tu poslanicu Rimljanima morala da zna na pamet. I ona je bila u situaciji verovatno da kaže ja sam ponela ono što je sveti apostol Pavle vama poslao, ali na putu se desilo da je to meni uzeto, da je to izgubljeno, a ja ću vama sada da citiram poslednicu Rimljanima. Zamislite Fivu. Verovatno da je bila inteligentna osoba, da je bila sposobna i da dok je stajala pred hrišćanima u Rimu preporučena, ja zamislam rimske hrišćane kako slušaju Fivu, kako ona govori i onda ako je imala sačuvani tekst, onda su hrišćani postavljali pitanja, jer znate šta sve piše u urimljenima poslednici. A onda je FIVA morala da bude spremna šta? Da daje odgovore. Dakle, jedno zaista izuzetno ime. Dostavljač u ono vreme je obavljao opasan posao, delikatan, rizičan i dostavljač je morao da zna sadržinu pisma na pamet i da ga lično objavi ako umeđu vremenu pismo nije bilo sačuvano. Jedan a, dobar stručnjak za Novi Zavet piše za Fivu sledeće – Fiva je negde u svojoj odeći nosila čitavu budućnost hrišćanske teologije. Svaka čas, jel te? Zapamtit ćete ovo ime, Fivu, ili tako? To je, to je vrlo zanimljivo. Čitavu budućnost hrišćanske teologije. Kad je Martin Luther, kaže se da je Martin Luther bio promenjen i obraćen rimljanima poslanicom, naročito rimljanima 1.17 evanđelje koje je sila i spasenje u Isusu Hristu. On je jedan od onih koji ne sumnja da je Fiva donela poslanicu rimljanima, hrišćanima u Rimu. Pavle je verovatno razmišljao o tome koga će da pošalje u Rim i kome će poslanicu da poveri. I kad se odlučio za Fivu, zašto je on odlučio da Fiva bude ta koja će nositi poslanicu? Šta vi mislite? E, imao je poverenje u nju. On je imao poverenje u njene vrednosti, u njenu vernost, u njene kvalitete, u njene sposobnosti. Fiva je a, bila a, jedan veliki izbor. Ono što je zanimljivo, to je da Pavle kad govori o Fivi i preporučuje je, znači ima preporuku, to je, znate šta, danas ako treba da idete negdje, ne poznajete situaciju, ljude, što god, volite da imate pismo, preporuku. I dođete tamo, a oni kažu ko si ti i šta ti hoćeš, a vi onda imate preporuku nekoga ko zna vas i ko zna koga. I koji zna one druge kod kojih dolazite. I to je zaista u ovom trenutku, preporučujem vam je u stvari jedna, jedna, jedna velika preporuka. Pavle kaže, ova sestra Fiva stoji iza onoga što sam ja vama napisala. I zato preporučujem je, slušajte je i pazite na ono što će vam ona kazati. Prvo, ja primećujem tri stvari ovde kao vrednosti i kvalitetu, kvalitete FIVE. Pavle kaže, FIVA je naša sestra. Kako vam se dopada? To, to zvuči toliko savremeno. Znači, ako hoćete da kažete da je neko vernik crkve, koga vi preporučujete, vi kažete ovo je naš brat u Hristu, ovo je naša sestra i to upravo tako piše, preporučujem vam pak Fivu, sestru našu. Kako vam se to da opada? Znači, Pavle kaže, Fiva je, Fiva je vernik naše crkve. Fiva je osoba koja ima svoje mesto u crkvi. I meni se to veoma dopada. Ta prva preporuka je zaista jako fina. Koja je druga preporuka? Mali šok, malo iznenađenje za savremene hrišćane. Koja je, kaže, sluškinja kod crkve u Kenhreji. E sad, šta je to sluškinja? Grčka reč diakonos, ovde spomenuta, znači šta? E sad, pazite, ja hoću da vas uhvatim da vi grešite, ali ja hoću da vas ispravim, a to je diakono znači djakon, a ne djakonica. Kako vam se to da opada? Mi danas kažemo prvi djakon, o, to je, to je, to je prvi djakon, a djakonica, a to je sestra koja se postara jednom u tri meseca za ovaj, za sto, za lavore i tako, pa kad prođu ta tri meseca, onda a, džakonica. Zanimljivo je da u originalu i u prvim vekovima hrišćanstva nije postojala, postojala titula u crkvi džakonica. Ako je jedna osoba bila, ona je bila šta? Džakon. Ha? Znači, Fiva je džakon. Kasnije je u hrišćanstvu tu došlo do promene, pa je um, ženska osoba dobila titulu diakonos, ali ona nije džakon, nego je ona džakonica. Velika stvar. Fiva je bila džakon. Fiva je bila džakon. Jedina ženska osoba u Bibliji za koju se kaže da je džakon je bila Fiva. Niko drugi. Fiva koja je bila džakon. Znači, bila je naša sestra, bila je džakon i šta kažete kao treće? I ovo mi se veoma dopada. Da je primite u gospodu kao što priliko je svetima i da joj budete u pomoći u svakoj stvari koju od vas zatreba, jer je ona mnogima i koja reč stoji, pomogla. E sad, opet originalna grčka reč koja ovde stoji, znate o čemu govori. Nema šale. To je dakle osoba koja sa svim što jeste i sa svim što ima podupjeve. Aha, to nije neko ko je tako pomogao. To je, Fiva je bila osoba koja je i e, svoje vrednosti i svoje sposobnosti, a i, očigledno da je imala i sredstva sa svim tim ona je podupirala crkvu. I braćo moje i sestre, ja ovde vidim jednu lepu poruku za nas. Budite fiva za crkvu u kojoj se nalazite. Budite fiva. Budite onaj, ona koja podupire. Bez diskusije. Crkva, crkveni posao, crkvene stvari, crkvene vrednosti, ja imam spremnost da podupirem. Crkva može da me ima i sa onim što znam, i sa onim što mogu, i sa onim što imam. Pomogla. To je jedna mnogo jača reč u originalu koju je Pavle napisao. I sad gledajte, kad sastavite to, Fiva, naša sestra, koju ja preporučujem, Nije Pavle preporučivao svakoga, ali Fivu je preporučio. I poslao je, ja zamišljam kako je u jednom trenutku Fiva preuzela tekst, stavila negde u svoje odeći da ne bude izloženo i krenula u Rim. A znala je na pamet sve što je Pavle napisao u rimljanima poslanici. Bila je spremna da preda i da čita, ali i da usmeno objavi ono što je Pavle u tu poslanicu stavio. Kakva preporuka? Zamišljam dok Fiva stoji pred grupom vernika negde u nečijoj kući u Rimu, oni čitaju ili slušaju, a ona stoji preporučena od samog autora. Preporučujem vam Fivu ili Fibi ili Febu, da je primite da je prihvatite da li mogu da budem preporučen na ovaj način da bih bio primljen da li za mene mogu da kažu to je brat naš u Hristu jer ponekad znate šta događa se da neko pita a je li on brat je li on sestra Jel ona sestra? I šta onda? Pa, na spisku je ali i onda tri tačke, jel? Znate o čemu govorim. Ja. Glavna poruka koju ja imam za vas danas u vezi sa FIV-om, mislim da sam vam najvažnije stvari iz teksta kazao, jeste da je FIVA, s obzirom da je samo jednom spomenuta u Bibliji, za nas ostala epizodna, sporedna osoba. Pa odnela poslanicu i mi kažemo, pa to je jedna mala stvar koju je FIVA učinila. Mi smo skloni da za biblijske ljude koji su spomenuti samo jednom, zaključujemo da su spomenuti slučajno i da je učinila jednu malu stvar. Ali, braćo moje i sestre, moja poruka za vas danas je male stvari u duhovnom životu su ono što vredi. Male stvari vrede. Znate zašto? Zato što mi sa velikim stvarima imamo problem. Mi hoćemo velike stvari, iako mislite, a, da budem malo jasniji mi hoćemo podijum, mi hoćemo reflektore i mi hoćemo veliku predstavu znate zbog čega zato što mi hoćemo da se pokažemo kao veliki i to je problem dok se otimamo da činimo velike stvari i da imamo jaka svetla mi time hoćemo da zasenimo ljude, a na male stvari uopšte ne obraćamo pažnju. A ova crkva i rimska crkva i sve crkve njima trebaju šta? Njima trebaju male stvari. Male stvari, braćo i sestre. Male stvari koje pokazuju našu spremnost da služimo, a ne da komandujemo. Oni koji hoće da rade velike stvari, rade zbog toga što je u dubini iza te težnje za velikim stvarima. Znate šta? Moje ja, moja oholost, da se zna ko sam ja i onda kad se meni ponudi da uradim neku malu stvar u crkvi, ja kažem, to nije moj nivo. Šta? Šta? od mene tražite da ja to radim, pa to nađite neko, neku firmu tamo, ona neka to obavi, a dajte da ja se bavim velikim stvarima. Zanimljivo je da Biblija govori o vrednosti malih stvari. Male stvari koje Bog primećuje i koje Bog ističe. To je stil jedne five. U drugoj poslanici Korinčanima, čitamo u trećem poglavlju, druga Korinčanima, pa tu imamo treće poglavlje, gde apostol Pavle piše ovako. Počinjemo li se opet sami hvaliti vama ili trebamo kao neki preporučnik, poslanicu, na vas ili od vas, jer ste vi naša poslanica napisana u srcima našima koju poznaju i čitaju svi ljudi. Ima ovde veze sa Fivom i poslanom i poslanicom. Pavle imao problema sa lažnim učiteljima i Pavle kaže kako da se ja odbranim od lažnih učitelja. Od koga ja da dobijem preporuku da lažnim učiteljima zatvorim usta da me neko preporučuje. I znate od koga Pavle očekuje tu živu poslenicu? Od vernika crkve u Korintu. I onda kaže dalje, koji ste se pokazali da ste poslanica Hristova, koju smo mi služeći napisali ne mastilom, nego duhom Boga živoga, ne na kamenim daskama, nego na mesnim daskama srca. Ja sad razmišljam u Fivi, koja je duhom svetim bila poslanica. Duh sveti je ispisao na njenom srcu preporuku. I a, neka naša molitva danas bude, drago moje braće i sestre, da duh sveti ovo uradi sa nama. Mi jako mnogo govorimo o zapovestima ispisanim na kamenim pločama i to je ispravno. Nema ništa lošeg u tome. Ali ima nešto o čemu Pavle govori, a to je da ono što je napisano na kamenim pločama bude duhom svetim ispisano gde? U našim srcima. I onda ćemo mi da budemo preporučeni. Onda ćemo mi da budemo poslanica. Ovde je velika istina, koja je i velika inspiracija, ali i veliki izazov i opomena. Svaki hrišćanin je otvoreno pismo za Hrista. Znači, dragi moj brate i sestro, kad se završi služba i odeš sa ovih, iz ove prostorije i kreneš u kontakt sa ljudima i sa svetom, hteo to ili ne hteo, voleo to ili ne voleo, ti si poslanica. I ljudi zaključuju o tvom Hristu na osnovu čega? Na osnovu onoga što smo ti i ja. Velika uh, velika odgovornost. Da li je Isus previše rizikovao kad je odlučio da mi budemo njegova poslanica? Da li je rizikovao ili nije? To je veliko pitanje. Sigurno da ima rizika. Sigurno da ima rizika, ali je to izazov za nas. Dick Shepard, nakon godina propovedanja, onima koji su ga slušali u crkvi je rekao da je pronašao da je najveći hendikep za crkvu i Hrista nezadovoljavajući život onih koji se zovu hrišćanima. Najveći hendikep za crkvu i za Hrista su oni koji se zovu hrišćanima. Najveći je rizik. Kad god odemo u svet, među ljude, nosimo veliku odgovornost da budemo otvoreno pismo, reklama za Hrista i njegovu crkvu. Da li Hristos može kao Pavle za Fivu za nas da kaže ja ga preporučujem? Ja ga preporučujem ja vidim, ovo je u stvari poruka koju imam ja, koju ja vidim iz slučaja ove naše sestre Five iz Kenhreje. Naš glavni junak, Fiva ili Feba ili Fibi, je spomenuta samo jednom u Bibliji. Skloni smo da je zanemarimo i da mislimo da je učinila nešto malo i skloni smo da zanemarujemo one koji čine male stvari za gospoda. Ali znate šta, da vam kažem nešto. Male stvari proizilaze iz našeg srca. Male stvari dokazuju da smo verni. Velike stvari koje stalno mislimo da ćemo da uradimo, nikad ih ne uradimo, dokazuju da je u našem srcu naše ja i naša oholost. ali ja znam, ja sam siguran da ide vreme i da je mnogo bliže nego što neki misle da će FIBA ili FIBA stajati u redu kad bude Hristos pozdravljao svoje vernike. Kojim rečima? Dobro slugo i FIBA će biti pozdravljena. Dobro sluškinjo. Dobro, džakonu. Bila si mi verna u malim stvarima i ja ću te, šta? Ja ću te nad mnogim posaditi. To je Evanđelje po Matiju 25. poglavlje od 20. do 23. stiha dva puta spomenuto u kontekstu jedne parabole o talantima. Ona je sa pet, ona je sa dva. Za mene je jedan mali fenomen, to je bio si veran u malom, nad mnogim ću te postaviti. Kakva je to Božja i Isusova matematika? Bio si veran u malom, ja ću te nad mnogim postaviti. Braćo moje i sestre, ako mi za ovu crkvu činimo od srca, verno, male stvari, u ljudskim očima, mi pokazujemo da smo verni. I ponekad se od nas zatraži jedna stvar za crkvu, a mi kažemo to treba tražiti od sestre Five, a mene, meni dajte da ja napravim jednu veliku stvar za Boga. Da vidite ko sam ja. Male stvari, vernost u malim stvarima. Malim stvarima se pokazuje da smo verni. I poslednji stih koji želim da čitam, u Evanđelju po Luki, 16. poglavlje. Luka, 16, 10. Isus ove reči, ko je veran u malome i u mnogome je veran. I ko je neveran u malome i u mnogome je neveran. Jel hoćete da Bogu pokažemo koliko smo mu verni? Hajdite da se ponašamo ponizno, verno, obavljajući dužnosti na koje nas Bog poziva. I onda, kad idemo kroz Bibliju, ja nema vremena za to, mi ćemo primetiti koliko Isus voli male pažnje. Tamo Isus je na, pred samom svoju ulazak u Jerusalim i stradanje, sjedao je u kući jednog bivšeg ubavca Simona, je l' tako? I Simon je priredio šta? Veliku stvar. Simon je priredio gozbu i su se do, dobio svoje pravo mesto i sad je očekivao Simon da će sad Isus da kaže: "Simone, velika stvar, velika gozba i veliko mesto." U se jedna žena koja je htela da nešto obavi, a da niko ne vidi. Jel' tako bilo? Apsolutno tako je bilo. I obavila je svoje malo delo, ali kuća je bila ispunjena mirisom. Male stvari, male vernosti ispunjavaju crkvu braćo moje i sestre. I to je, to je ono što sam danas teo da vam stavim na srce kad je reč o Fivi. I onda su neki kritikovali tu ženu i smatrali da treba da bude drug čije. A znate šta mi se dopada kad je Isus komentarisao? On je kazao, pustite vi ovu ženu. I onda stoje reči koje glase ovako, ona što može učini. Ona što može učiniti. Bog nas nikada ne poziva da radimo verne, dobre stvari, a da mi to ne možemo. To je sve u sklopu naših mogućnosti. Ona što može učiniti. Ja znam da će i ova žena biti u liniji kada će Isus kazati šta? Šta? dobro slugo, dobri i verni. O, tamo će biti ona žena koja je spustila dve lepte u haznu, u hramu. Ona što može, učini. A Isus tebi i meni danas ne traži ništa više nego samo ono što možemo da učinimo. Nemojmo da pocenjujemo male stvari, male vrednosti jer ih Bog ceni i Bog po tome kako činimo male vernosti nas ceni i on kaže kad si veran u malome ti ćeš biti šta i još jedna stvar sve što mi danas uradimo za gospoda i za naše bližnje sve to će jednoga dana biti pretvoreno u veliku nagradu da ćemo na kraju kad gledamo ono što nam je Bog dao zaključiti da je nebo kakvo za nas jeftino male, male vrednosti, male stvari i neka nam Bog da duh jedne Fibi i svih ostalih u istoriji koji su se pokazali verni u malim stvarima. Amin.